Kako si? Kako grlo? Pa malo bolje, hvala Bogu. Ja, posle 3 dana terapije malo sam prezreo. Ali možda neka devojka pomogla u terapiji? Nije. Možda apotekarka pri izboru lekova. Ali stvarno nije jedna devojka. Doktor mi je najviše pomogao. Večeras dobiješ nagradu, ako se ne varam, za najtražanijeg pevača godine. Kako se osjećaš? Pa stvarno savršeno. Mislim da to bi imponovalo svakom pevaču, izvođaču. Kogod bi dobio takvu neku nagradu. Ili bilo koji Oscar večeras, naravno. Sve je to ogromno priznanje i ponosno sam na to stvarno. Da li si možda nekad mogao da zamisliš da te očekuje takva nagrada? Pa ne mogu reći da nisam maštao, ali nisam nešto zamišljao da će to ovako brzo da mi se ostvari. Šta ćeš večeras pevati? E, večeras ću pevati stjuardesu i kocku. Večeras je tu i Kristina, tvoja bivša supruga, baš stjuardesa i baš kocka. Pa eto, to su moje dve najpopularnije pesme i najbolje. I što se pita za moje? Šta sam počeo pričati? Izvini, prekinuo sam sad ovo. Da, stjuardesa i kocka, naravno, pa Kristina je tu što. Stjuardesa je naravno posvećena pesma njoj, a kocka je također delimično posvećena njoj. Tako da, to su neke moje životne pesme i normalno, ja mislim da je to normalno i ponosno smo na svoje pesme. Kako će se zvati sljedeća pesma? Pa ne znam, vidjet ćemo. Stvarno ćemo vidjeti. U medijima se pojavilo da si se čuo sa Gagijem Đoganijem, pa šta se tu desilo? Da li ste se čuli i o čemu ste pričali ako jeste? Nismo se čuli uopšte. Da jesmo, ja bih rekao, ali nismo se čuli, niti mislim da bismo imali zbog čega se čuli. Ne znam da li si ispratio, ali Luna te i dalje non stop spominje i da ti njoj duguješ neki odgovor, neki razgovor. Da li si možda razmišljao o tome, pošto se to nije desilo kada si bio gost u Zadruzi? Ja, što se mene tiče, ja ne dugujem nikom ništa, niti ovako verbalno, niti materijalno, tako da, što se tiče tog polja, ja sam potpuno čist i savjesni i mirno. Šta publika može večeras da očekuje? Pa možda očekuje spektakl, mnogo izvođača, mnogo pevača popularnih se trenutno nalazi večeras ovde, tako da nadam se da će svi uživati u našim izvođenjima i da će se lepo provesti. Da li je tebi neko sa estrade postao možda dobar prijatelj? Pa upoznao sam dosta dobrih ljudi sa estrade, upoznao sam i dosta loših ljudi sa estrade, ali na primjer, ne znam, od tih, dobro mlađa, ajde ne ubram, ali na primjer, dosta se družim sa ovima koji ima isti menadžer kao i meni, Dara Bubamara, Milena Čeranić, ne znam, sad ne bih nikoga sad posebno tu izvema, ali eto, na primjer, Dara Bubamara, ona mi je često onako i pošalje poruku kad stojam negdje i savjet mi neki da i to mi je onako, i baš mi je onako drago zbog toga, stvarno je dobar čovjek. A o čemu vi ovako privatno pričate? Pričate o poslu ili još nekim stvarima? Ko? Pa uglavnom poslu ili ovako, nekim životnim stvarima, tako, ništa sad, baš prijateljski i drugarski, onako. Neko traži možda od njih ljubavni savjet? Meni da traži ljubavni savjet. Pa ne znam da li bi ja bio adekvatan da dajem nekom ljubavni savjet. Mada, što da ne, iskusan sam i na tom polju, tako da možda bi neko poslušao moj savjet i probao se bolje nego ja. Možda bi neko naučio nekoj moje grešci. Hvala vam.